Došlo je, znači, do paljevine stana na potkrovlje, gde su bili starije osobe. Verovatno, ne znam o čemu se radi, da li je grejalica u pitanju, jer mi smo ispred stana gore došli. Znači, po pozivu javio se ovaj stariji čovek, odmah smo izašli i uz pomoć, znači, tu još neki ljudi pomogli su nam da spustimo pacijenta. Verovatno, po prvoj pretpostavci radi se o lakim povredama, jer dobro je što je na vreme zvao i mi smo odmah reagovali. Zatim, tu su i vatrogasci sada koji će dalje obaviti svoj posao. Dobro su, jest, mi smo ih odmah prebacili, u prirodno triježno odeljenje su, u stabilno stanje su, dobro su. Znači, ništa strašno, na sreću.